Dejan Dragojević nije dugo tugovao za Aleksandrom, već je brzo pao na šalu voditeljke Tamare Galijano. Ona je prva priznala da su njih dvoje u vezi, a samo nakon 5 dana poznanstva otišla je kod njega u Veternik kako bi upoznala celu porodicu Dragojević. Kako smo saznali, ona i Dejan se poznaju već neko vreme, on je više puta gostovao u njenoj emisiji, a sredinom decembra su se sreli na jednom događaju gde su se rasplamasale varnice. Pa deki nije gubio vreme, već je odmah pozvao na sastanak. Njihova veza od prvog dana funkcioniše ozbiljno, pa zato Dejan uskoro planira veritbu kojom će, kako se nada, naterati Dalilu da potpiše razvod braka. Deki i Tamara se bukvalno ne odvajaju od prvog sastanka koji su imali. Otišli su na večeru i shvatili da imaju ista razmišljanja i da im se privlače energije. Već nakon 5 dana veze, on je Tamaru odveo u Veternik da upozna njegovu majku Biljanu, koja je oduševljena novom snajkom. Njih dvoje su kratko zajedno, ali oboje imaju osjećaj da se zabavljaju 10 godina. Zato Dejan ne želi da gubi vreme, priznao je svojoj porodici da je u Tamari prepoznao srodnu dušu, te da planira da je zaprosi vrlo brzo. Majka Biljana ga je podržala kao i David. Njima se Tamara mnogo svidela jer je poštena devojka i ne glumi ludilo. Ako sve bude teklo po planu, veritba će biti na proleće, kaže izvor blizak Dejanu i dodaje Tamara blista od kada je sa Dejanom i to ne krije. Istina, sada je dobila i malo više na popularnosti, ali nju to ne remeti i ne zanima. Fokusirana je na Dekija i trudi se da ga učini što srećnijim. Razgovarali su o tome da otputuje zajedno u inostranstvo na 10 dana, a postoji velika šansa da je Deki na tom putu i zaprosi. Lepa voditeljka je potvrdila vezu sa Dejanom, a onda je prokomentarisala njegove bivše Dalilu i Aleksandru. Dejan je ovog puta napravio pravi izbor. Pravi je džentlmen, ne razdvajamo se i lepo nam je. Dejan je zauzet dečko, to treba da se zna. Što se tiče Dalile, ona je davno prošlost kao i sve ostale. Ja sam sadašnjost i budućnost, rekla je voditeljka.